Studija Fakulteta muzičke umetnosti održale su koncert posvećen improvizacijama. Svirale su nešto što bi moglo da se okarakteriše kao fusion klasične muzike, džeza i balkanskih motiva. Formalno obrazovanje u okvirima klasične muzike perspektivne umetnice iskoristile su da se otisnu u prostor slobode, muzičke improvizacije. Njihova saradnja traje već nekoliko godina. Ljubica i ja sarađujemo već 3 godine. Počele smo na Fakultetu muzičke umetnosti kao duo, ali sada kao duo sarađujemo u nekoj malo drugačijoj vrsti muzike. Mi ne volimo baš da je karakterišemo, ali može se reći da je to taj neki Balkan jazz fusion, klasika stil. Zanimljiva zvučna fuzija koju pre svega karakteriše izražena melodičnost, objedinjuje afinitete studentkinja. Mi smo uvek slušale džez i privlačila nas je ta improvizacija. Od uvek sam malo eksperimentisala, samo što to nije bilo baš podržavano od strane profesora, ali sad imam tu snagu i mogućnost i slobodu da improvizujem i da stvaram neku svoju muziku. Mislim da je to mnogo značajno. Samouvereno su predstavile svoje ideje, koje je publika dobro prihvatila. Ambicija, želja i polet mladih umetnica uveravaju nas u njihov veliki potencijal, koji će gotovo izvesno u budućnosti iznedriti nove i zanimljive koncepte. Publika